Kao što je gradonačelnik rekao, vrednost radova ovde je, što se tiče građevinskih radova, 16 miliona dinara i 4 miliona dinara je uloženo u kompletno izgradnju nove javne rasvete od Konaka do potoka Rogoz. Što se tiče nekih tehničkih detalja, radimo na kolovozu odvajanje kolovoza od trotoarskih površina. Dobit ćemo saobraćajnicu široku 6 metara i sa jedne i druge strane, praktično od jednog do drugog groblja, radimo trotoarske površine u širini od 2 metra. Ovaj plato ispred starog pazarskog groblja takođe ćemo urediti, postavit ćemo nova parking mesta, a bit će puno posla oko veze sporednih ulica sa ovom glavnom ulicom. Svakako ideja jeste povećanje bezbednosti za pešake, jer ovo je ipak jedna veoma frekventna ulica. Puno je ljudi, naročito u vremenu kad je Vašar preopterećena kako pešačkim saobraćajem, tako i automobilima. I kažem, pre svega bezbednost na prvom mestu i ono što nas očekuje u narednom periodu kada budemo rešili imovinu jeste izgradnja pružnog toka takozvane raskrsnice Čerbe, koju zaista sa nestrpljenjem očekujemo. Na taj način siguran sam da će prohodnost ovom ulicom, bezbednost biti na jednom najvišem nivou. Mi očekujemo sledeće nedelje da krenemo sa asfaltiranjem ovih trotoarskih površina, to znači za nekih 15 dana radovi trebali da budu potpuno završeni.